nas na pragu 2014. godine. Dočekali smo novu godinu, polako se pripremamo za Božić. Mnogi Beograđani su otišli iz našeg grada, međutim, mnogo je stranaca doputovalo. Tako da ukoliko šetate centralnim ulicama prestonice, možete čuti nemački, engleski, ruski, slovenački jezik. Mi smo vredno radili i tokom novogodišnjih praznika. A šta smo vam sve pripremili? Pogledajte. Očekujemo apsolutnu pobedu, pokazali smo odgovornost. Leti, kad je sezona, ovde je bilo po 70-80 kupača. Kupujte knjige za Božić i obradite svoje najmilije. Kako ima, dobro. Prase obavezno. Izbori u Beogradu biće raspisani sredinom januara, a krajnji rok za njihovo održavanje je sredina marta, kaže član Gradske izborne komisije Zoran Lukić. Predsednik privremenog organa Beograda Siniša Mali kaže da je trenutna situacija sa Bus Plusom neodrživa i za Beograd i za tu kompaniju. Naplata karata je slabija nego pre uvođenja ovog sistema, a gradske subvencije su više i do tri puta u odnosu na 2008. kaže Mali. U ponedeljak na badnji dan prehrambene prodavnice moraju da rade najmanje od 9 do 18 časova, dok na sam Božić 7. januara prodajni objekti mogu biti zatvoreni. Za osnovce i srednjoškolce koji raspust provode u Beogradu organizovani su brojni besplatni programi. Plivanje, klizanje, timski sportovi, ali i umetničke radionice školarcima su na raspolaganju do kraja raspusta. Sve informacije nalaze se na sajtu Grada Beograda. Gost emisije Beograd na prvom mestu je Aleksandar Jovičić, potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Hvala na pozivu, a dobrodošli ste. Evidentna je prezaduženost glavnog grada. Da li možda imate ideju kako bi se ta prezaduženost rešila? Pre svega mi smo govorili o prezaduženosti Beograda još dok smo bili opozicija u gradskom parlamentu i tada smo rekli da je grad zadužen oko 830 miliona. evra, međutim, prava istina sa svim kreditima koje smo povukli, kamatama koje će doći na naplatu, zaduženost Beograda je 960 miliona evra, ali tu ne računamo zaduženja gradskih opština, ne računamo zdravstvene ustanove i ostale institucije u Beogradu, znači govorimo samo o gradu, u komplet situaciji sa javnim preduzećima. Znači, to je jedan ogroman problem koji imamo, to je nasleđe, ali mi ne možemo te dugove vratiti preko noći, projekcija je da se vrate do 2039. godine, ali ono što možemo to je sa jednom rigoroznom štednjom, jednom disciplinom, da smanjimo sve troškove koji su nepotrebni, a imalo ih je dosta u gradskom i parlamentu i upravi u prethodnih 5 godina, i da na taj način pokušamo da određena sredstva preusmerimo na te velike kamate koje moramo da vratimo. I ono što je problem, već sad evo u ovom mesecu, znači u januaru mi imamo ogroman problem jer nam dolazi najveća rata na naplatu koju moramo da vratimo bankama. Nedavno je smenjen veliki broj direktora javnih preduzeća. Vi ste obišli neka javna preduzeća i kakvu ste situaciju tamo zatekli? Pa javna preduzeća su u finansijskom smislu potpuno ruinirana, uništena, ali nećemo se sada osvrtati u kakvom stanju je ostavio koji direktor preduzeća, neka se time bavi onaj ko treba, ali u ovim ljudima koji su postavljeni vidim energiju i volju da nešto promene, i ono što je bitno, a to je da će sve opštine, a i javna preduzeća u gradu Beogradu u 2014. i svake naredne godine videti prijatelja, saradnika. Znači, Beograd se neće ponašati prema nekome kao majka, prema drugima kao maćeha, nego će imati svi potpuno jedinstven tretman, i ono što će biti praksa, a to je svakako da zbog ličnih interesa neko ne gura preduzeće u dužničko ropstvo, jer znate, nemoguće da parking servis bude u minusu ili gradska čistoća, infostan, kada vi imate živ novac koji vam svakog meseca dolazi u ta javna preduzeća, a onda kad podvučete crtu, ove godine mi smo podvukli crtu i videli da su oni u katastrofalnoj situaciji. To je nedopustivo i zbog toga ćemo uvesti sistem odgovornosti i u narodnom sazivu, a Srpska napredna stranka će sigurno biti u budućoj vlasti, napravit ćemo takvu klimu da se na 6 meseci raspravlja unutar parlamenta o radu direktora javnih preduzeća, odnosno javnih preduzeća, da vidimo koliko su uradili, odnosno koliko nisu, i na osnovu toga ćemo pre svega njih izložiti udaru javnosti s jedne strane, a s druge strane i opoziciji u tom trenutku, i na osnovu toga će oni biti unapređeni ili će ostati na tim mestima ili sankcionisani i preuzeti odgovornost za svoj nerad. Da li ste zadovoljni funkcionisanjem privremenog organa? Ja sam zadovoljan njihovim radom, naravno uvek može bolje i više. Međutim, ja ovde mogu da primetim da postoji velika kooperativnost,
izuzetna komunikacija, to je skup ljudi koji imaju ogromno iskustvo iz različitih branši. Znači, postoji jedna ozbiljnost, disciplina, ali ako me pitate da li Privredno veće može sada da od Beograda napravi, ne znam, bajku neku, ne može. Oni su pokušali na sve moguće načine da spreče bankrot našeg glavnog grada, jer zaista situacija u finansijskom smislu je bila katastrofalna. Korupcija i sve ono što se dešavalo u javnim preduzećima je bilo na najvišem nivou i ono što su oni uspeli za veoma kratko vreme, za nekih mesec dana, nešto jače, a to je da spreče odlazak novca kroz javne nabavke, znači da kažemo u sive tokove ili u privatne džepove, kako god hoćete, da urade taj rebalans budžeta kako bismo toliki deficit nekako nadomestili i sprečili da ustanove ostanu bez primanja, da zaposleni ne dobiju plate u celom Beogradu. Znači sve je to sprečeno i to je zaista jedan veliki uspeh, ali moramo podvući crtu i da vidimo šta da uradimo u 2014. Znači zapravo u ovoj godini, kako bismo u nekoj budućoj vlasti, a ja opet kao stranački funkcioner mislim da će Srpska napredna stranka biti u vlasti i preuzeti odgovornost da se novim ljudima ostavi, da kažemo, jedna čista situacija u kojoj oni mogu da uđu u investicije, a ono što je nama prioritet, to je da krenemo jedan veliki projekat, a to je Beograd na vodi, gde bismo dobili sredstva iz inostranstva, iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i na taj način uposlili indirektno i direktno određen broj ljudi. U 2014. godini spremaju se izbori. Da li se vi spremate za izbore i kakva su vaše očekivanja? Očekujemo apsolutnu pobedu. Pokazali smo odgovornost, a i videli ste trend svih izbora u lokalnim samoupravama koji su održali, pa i poslednji izbori u opštini Voždovac. Ali sa jedne strane je to i strah koji svima nama, jer preuzimamo još veću odgovornost, ljudi nam još više veruju, a vi ne smete da pogrešite i ne smete da izneverite ta očekivanja. Ja se nadam da će u martu mesecu, kada budu izbori u Beogradu, se oformiti jedan kvalitetan tim, dobar tim, tim ljudi koji se ne plaše izazova, koji imaju energiju, imaju znanje i iskustvo, mešavina i starijih i mlađih, i zajedno sa našim Beograđanima da od ovog grada načinimo nešto dobro, to je da Beograd bude metropola kakva zaslužuje da bude i da možemo ostanemo rame uz rame sa nekim drugim gradovima u Evropi. Hvala što ste bili gost emisije Beograd na prvo mesto. Centar Beograda uglavnom je uređen. Međutim, ukoliko krenete u obilazak prigradskih naselja, vidjet ćete da se građani suočavaju sa brojnim komunalnim problemima. Naš kolega Rade Ivković otišao je do Sremčice i zabeležio sa kojim to sve problemima se građani ovog naselja suočavaju već decenijama. Poštovani gledalci, da li znate gde se nalazi jedino Kraško jezero u Šumadiji? Nećete verovati, upravo ovde, na periferiji beogradskog naselja Sremčica, na površini od nekih 4 hektara, prostire se, ili bolje reći prostiralo se, jezero čije ime je u suprotnosti sa njegovim značajem i lepotom. Jezero Rakina bara. Nažalost, ovaj turistički biser Beograda polako, ali sigurno umire. Vreme učinilo svoje, a iznad svega ljudska nebriga, ljudska nemarnost, određene institucije koje su dužne za ovo da rade i da održavaju, zatajile su. Nažalost, tu se dešavalo sve i svašta, bacanje žive i tako dalje, deponije i malo po malo, kao što vidite, ovo je bruka i sramota. Starosedeoci Sremčice sa setom se prisjećaju detinjstva i mladosti provedenih na plažama ovog nekada kristalno plavog jezera. Mnoge generacije su ovde naučile da plivaju. Zvuči neverovatno, ali do pre neku godinu ribolovci lokalnog ribolovačkog društva vadili su iz jezera krupne šarane i druge vrste ribe. Leti, kad je sezona, ovde je bilo po 70-80 kupača, a zimi klizanje. Ovde je bila, možemo reći, škola plivanja. Na delu gde je pesak, tu je bila voda preko glave. Jezero je usled nebrige nadležnih u opštini Čukarica i nisanja divljih naselja na obalama počelo da se pretvara u deponiju. Izvori su zatrpani, a dno obraslo ševarom i trskom. Ovo što sad zauzima trska, to je kompletno bilo pod vodenom površinom, a ovde gde stojimo, to je bila jedna peščana plaža i klinci su se
kupali sve do 77. 8. godine. To je izgledalo upravo kao na ovome ovde snimku 87. godine. Iako je čišćenje dna i sređivanje obale jezera Rakina Bara već 16 godina deo razvojnih planova opštine Čukarica, od opštinskih čelnika stizala su samo prazna obećanja, a na obalama jezera dopuštena je divlja gradnja. Meštani ipak ne odustaju, spremni su i da učestvuju u sređivanju jezera. I uvek dođe se do one, nisu problem, para nema, ali to što nema para, nema ni volje da se pokrene. Ne treba tu mnogo ovde, zaista sa nekih 200.000 eura bi ovo bilo nešto sasvim drugo. Spremni smo da uložimo što novca za početak, što mašine, radne mašine, ali uz pomoć opštine, da opština bude, znači takođe da priđe i da zajedničkim snagama, zajedno i sa meštanima, da napravimo to i da iskupimo određena sredstva kako bi to zaista građani dobili ono čemu se zaista nadaju. I dok jezero Rakina Bara nestaje usled nedostatka vode, na drugom kraju Sremčice vode ima i previše. Poštovani gledaoci, nadamo se da čujete umilni žubor ovog potoka. Čovjek bi se ovako gledajući mogao i prevariti da nije užasnog smrada koji se širi upravo odavde. Zapravo, ovo nije potok, ovo je fekalna kanalizacija koja se izliva i završava duboko u kanjonu reke Železnika. Ja sam prva kuća do kolektora ovde, znači to je možda razlikano 150 metara od kolektora koji se izliva. Tu kad padnu kiše velike i ovo, to razliva se i u dvorište i to je smrad da ne možda živiš. Komarci kad večer zatvaramo, znači to je smrad, nisi u stanju da živiš. A ja živim od 76. godine, dok nisu oni uradili. Ovo su bili vikend, dolazi svi ljudi iz naselja, išli na vikend, igrali fudbal. To je toliko bilo izvori čisti, bašte čiste, sad je sve zagađeno. Ovi što dođu da očiste, oni malo dođu tu, očiste nekom motkom i okrenu se odu. Tako imamo zarad. Ja sam bio već u bolnici, decu ne smem dovoditi, imam tri unuka ovde i ne smem dovoditi nikako. Znači moraš begati u naselje gore i više nema niko da ulazi. Prilaza nema, kućama ljudi beže odavde. Glavni razlog što su na kolektorima, na šahtovima urađeni betonski poklopci koji su vremenom u memlu, u vlazi, od kiše, od svega tih prirodnih nepogoda istrulili, sami time ostale su samo armature što bi se moglo vidjeti duž prema Železniku, koje su zapušile kolektor, ali pošto niko ne obilazi, niko ne kontroliše liniju i to da bude tragedija još veće, to je jedan jedini kolektor iz Sremčice koji upravo zbog raspada tih poklopaca i prirodnim tokom meša se sa jednim divnim izvorom koji je bar nekada bio, sada je on zaista dole pakao i tim putem odvodi fekalne kanalizacije pored dečjih obdaništa, pored škole, što je zaista sve skupa čini jednu neverovatnu ružnu sliku, jedan nemar i ovome zaista krajnje vreme da se stane na put. Nekada plodne bašte u dolini reke Železnik sada su preplavljene sadržajem fekalne kanalizacije. Pitoma dolina reke Železnik do skora je bila omiljeno izletište žitelja Sremčice i njihovih gostiju, a stariji meštani pamte da je tu nekada mlela i vodenica. Najgore je to što se tako zagađen tok reke Železnik izliva celom dužinom sve do ulaska u Savu. Koliko Srbi čitaju, šta čitaju i da li uopšte imaju vremena za knjige, proveravali smo na sajmu knjiga koji se održava u holu Doma sindikata do 11. januara. Ukoliko još niste kupili božićne poklone, možete to učiniti na sajmu knjiga u holu Doma sindikata. Knjiga kao poklon može da obraduje vašu dragu osobu. Posetilaca je manje, mada su zainteresovani, ali mnogo ih je manje nego prošle godine i mnogo manje kupuju. Kod nas je popust standardno 20% i na nove knjige 15% i neke knjige su na akciji. Što se tiče Rasal Partner, mogu da preporučim knjigu Jevgenije Podolaskin, to je ruski pisac i on je napisao Lavr životopis. Znači, to nam je najprodavanija knjiga i na ovom sajmu i na velikom sajmu. A što se tiče izdavačke kuće Tanesi, 47 Ronina i knjiga o samurajima. Mogu da kažem da smo mi cene, kao i mnogi izdavači, snižili cene i do 50%, ali to ne utiče na prodaju. Pa generalno često poklanja knjige drugom prilikom, da. Ali mislite da su cene knjiga previsoke? Da, sigurno. Ne, ovdje su mnogo jeftinije nego u knjižarama, čak i sa popustima. Za naš standard, nažalost, jesu, ali generalno mislim da ljudi više pare troše na neke druge stvari gdje nije žao da potroše, a da im je žao da potroše na knjige. Jel čitate? Čitamo, da. Da. Ko je najviše? Pa, bajke. Da, obožavam knjige da čitam.
koliko Srbi čitaju, da li uopšte čitaju i šta čitaju? Pa mislim da nažalost čitaju malo, a drago mi da čak čitaju ljubavne romane, ali kako mi kaže jedan komšija koji ima knjižaru, da čak im to ne čitaju. Kupujte knjige za Božić i obradite svoje najmilije. Cene knjiga snižene su i do 50%, a sajam će biti otvoren do 11. januara. Proslavili smo novu godinu. Ono što nam predstoji je Božić. Da li naši sugrađani više novaca troše za novu godinu ili za Božić? Kupuje se za novu godinu zato što novu godinu slave svi, a za Božić naravno samo Srbi i manje nam je promet što se toga tiče. Kupuje se više prasetina zato što je to neka tradicija da se kaže. A cene su nam solidne zato što imamo dobar kvalitet i imamo vrlo dosta poručbina i što se to zadovoljni smo i mi i naša mušterija sa nama. Prodaja, pa kako kad znate, ali u vreme ovih praznika baš smo zadovoljni sa prodajom, tako da ne bih se žalio na naše mušterije, a mislim da su svi zadovoljni. A više kupujete za novu godinu ili za Božić? Ni za jedno, ni za drugo. Kako ima, dobro. Mi smo najjeftiniji ovde u gradu, 50 dinara samo. Ali imate više ovo za novogodišnje praznike ili za Božić? Ne, ne, isto imam i za jedno i za drugo, koliko ima toliko se rasporedi za sve. Pa šta se sprema? Pa, praseće meso, pa sarma, ruska salata, kovači, tovrt. Svašta, uveč Božić je posno, za Božić zna se šta ide. Će biti bogata trpeza ili skromnije? Pa, skromnija. Prase obavezno. Sarma. Pa prase je skupo. Pa kupili smo, to moramo sebi da priuštimo jednom godišnje. Otpremljeno je već, gotovo. A se više sprema za novu godinu ili za Božić? Za novu godinu. Pečenje onda. Sarma, tako, eto, za badnji dan, pasulj, prebranac, pite i tako. A pečenje je skupo? Pa skupo, ali odvoji se za toliko. I tu donaciju je odnela filmska ekipa koja je snimala film o maloj Milici. Da bi nekome odradili grudi, počinje merenje malte ne od brade. Mi prijehali iz Rusije, iz grada Sankt-Peterburga. Danas spremamo medaljone u sosu od belog luka. Na Čukarici, ja verujte da bi promenila sve. Pored izdavanja udžbenika, očuvanja jezika i tradicije, Zavod za udžbenike ima još jednu veoma važnu misiju koja je vezana za našu dijasporu. Evo na koji način domaće izdanja stižu na adrese naših ljudi širom sveta. Misija Zavoda za udžbenike je i očuvanje identiteta naših sunarodnika u zemljama okruženja, kaže direktor ove kuće Dragoljub Kojičić. Tako Zavod pomaže đacima u Skadru, Srpskoj gimnaziji u Zagrebu, Tekelijanumu u Budimpešti i srpskim školama u Temišvaru. Potrebno je da i naša dijaspora ima jedan značajan bibliotečki fond koji će da neguje njeno istorijsko sećanje, da pojačava i afirmiše njen identitet, tako da i u svim drugim zemljama širom sveta, od Sjedinjenih Američkih Država pa do Australije, naše knjige su prisutne i mi na taj način smatramo da ispunjavamo misiju zbog koje smo i osnovani. U saradnji sa našim ljudima van zemlje dešavaju se i mnoge zanimljive situacije. Kojičić navodi primjer razgovora sa Pavlom Brajovićem iz Srpske zajednice Skadra, koji je zamolio da Zavod pošalje bukvare za njihovu decu. Naravno da sam obiručke prihvatio, to je čast bila za mene i za Zavod i za Srbiju da možemo da pomognemo svoje sunarodnike, ali sam ga samo zamolio da iz administrativnih razloga da nam uputi jedan dopis pa ćemo mi to poslati. Međutim, on je rekao, molim vas da vi to napišete, a ja ću poslati jer moj srpski nije tako dobar, nije tako učen kao vaš. Ja sam mu rekao, gospodine Brajoviću, ja klečim pred vašim srpskim. Pored toga što pomaže naše institucije u inostranstvu, Zavodu nije strano da veoma često pomogne i pojedincima. Ne bi se reklo za tako veliku kuću, ali primjeri to i dokazuju. To je jedna donacija koju smo uradili za malu Milicu iz Prizrena. To je bilo sad u avgustu, a donaciju komplet smo donirali, knjiga Milica i drugi razred osnovne škole. Milica nema nikoga, tamo nema čak ni školu, uči u crkvenim prostorijama, ona i njen učitelj. I onda smo komplet udžbenicima donirali i nastavnim sredstvima Milicu. Đačku torbu smo joj poslali, ružičastu barbiku i njenog učitelja sa priručnicima za nastavnike. I tu donaciju je odnela filmska ekipa koja je snimala film o maloj Milici. A devojčica iz Štrpca,
koja je isto sa Kosmeta, treći razred osnovne škole, bila je u gostima u Kragujevcu. To je jedno zavičajno udruženje koje je pisalo molbu da joj doniramo knjige za treći razred i mi smo to uradili. Direktor je lično odneo tu donaciju. Samo u poslednjih 9 meseci zavod je poslao donacije na 50 adresa. U brojevima to je 3121 knjiga. Jedna od najčešćih operacija u domenu estetske hirurgije je svakako korekcija grudi. I dok po rečima doktora Gačevića ona predstavlja jednu od rutinskih operacija, ipak u nekim slučajevima ona može biti jako zahtevna i komplikovana. Ja mislim opšte od estetskih intervencija da je, ajde kažem, uvećanje dojki, pa mislim, jedna od najčešćih hirurških intervencija. Danas pacijentkinje dolaze sa dosta informisanih. Znači, dolaze dobro informisane, a dolaze i sa pogrešno informisane. Najveća opasnost je ono da to mnogo, mnogo boli. Prvo odmah da kažem našim gledalcima da to nije tako bolno da se ne može izdržati. Da bi nekome odradili grudi, počinje merenje maltene od brade, pa dužina vrata, širina ramena, grudnog koša, struka, karličnog pojasa, visina pacijentkinje, težina, da li je dojila, da li nije dojila, koliko ima godina, da li su grudi spuštene, kakva je koža, zaista milion stvari, da li hoće da to budu okrugle, jače grudi, da li hoće da su podignute, da li hoće da su prirodne. Znači, ima x stvari o kojima treba voditi računa. Sljedeći korak je da kažete pacijentkinji preoperativno šta treba da se uradi. Znači, laboratorija je nešto što je neophodno. Moji anesteziolozi traže ne samo krvnu sliku i vreme koagulacije krvarnja, nego traže biohemiju. Ja, inače, lično, to je veoma poznato, apsolutno nikakvog uticaja nemam na anesteziologe. Oni su ti koji imaju sve lekove, koji vode pacijente, koji razgovaraju sa pacijentima kad je u pitanju anestezija. Inače, pacijentkinje veoma često zanima anestezija, pa se čak malo i boje anestezije. Mi ovdje u bolnici imamo sve implantate. Imamo po 40 pari jednih, drugih i trećih. Ako me pitate da li postoje i da li ovi su bolji od ovih, ja mislim da nisu bolji ni jedni od drugih, da su to potpuno isti silikonski implanti, jer je fabrika tog silikona od kojih se pravi implant jedna jedina u svetu, to je jedna fabrika silikona medicinskog u Kaliforniji i uopšte nije bitno od koje su firme. Bitno je samo oblik, da li je ona glatka ili ima tu teksturu na sebi i bitno je veličina. Mi se sve lepo dogovorimo i sljedeći korak je naravno termin za hirušku intervenciju. Mnogo smo toga odradili, evo kažem 8-9 godina smo tu, zaista smo i iskusni i odradili smo mnogo i malo smo prošli svijeta i tako dalje. Mi imamo mnogo pacijenata iz Italije, Švajcarske, Austrije, Švedske, Severne Irske, upravo iz tih razloga što je to tamo mnogo skupo. Oni lepo dođu kod nas ovdje jer imaju povjerenje u naše hirurge, odrade, obiđu svoje, jeli, dobiju nove grudi, ali zatignu grudi, zatignu lice i eto, svima lepo. Tokom ovih prazničnih dana prave riznice mašte i umeća nalaze se na mnogo mesta u Knez Mihajlovoj ulici. Koleginica Marija Dragić-Vranković vodi vas u svet kreativnih rukotvorina. Iskoristite ove divne prodajne radionice duž Knez Mihajlove ulice da svoje drage, a zašto ne i sebe, obradujete za Božić nekim poklonom, nada sve autentičnim, kreativnim i korisnim. Galerija Progres. Prizemlje Galerije Progres i Ruska radionica. Мы приехали. Они сюда шли из России, из Санкт-Петербурга. Все здесь. Все ручные рады. Руками. Во все вложена душа. Да, су сваки рад уложили и душу, и стрепление, да би Срби осетили нихову душу. Сербски. Они много вале Срби, сербски народа, и да Срби исто тако долазе и одушевљавају се за све и просто осетља се та нека љубав. То бирате за себе или за поклон? За себе, да. Jeste li prvi put ovde? Prvi put, jesmo. I kako vam izgleda sve ovo u ovoj radionici? Super, odlično, da. Cene? Pristojne skroz, da. Spustite se na donji nivo Galerije Progres i otkrite tajne starih zanata i mnogih drugih rukotvorina. A onda se u jednom ćošku Galerije Progres kriju mladi dizajneri. Zdravo. Čime fascinirate Beograđanke?
Pa mislim da fasciniramo bojama pre svega i vrlo neobičnim stvarima nosivim, znači vrlo su komercijalne, a opet malo drugačije. Ima znači za svakog ponešto, čak mi svi radimo i po porudžbini. Uvek će biti cena onaj presudni faktor. Vrlo smo primamljivi, znači možete da nađete suknju za 1.500, za 2.500, možete za 5.000, znači zavisi od materijala, od kombinacija boja, od, ne znam, dezena, od konstrukcije i sve radimo sami. Izložbu u galeriji Progres možete da posetite do 8. januara, a izložbu u galeriji Ulus do 5. Hello, do you like this craft? Yeah, it's perfect, really. It's a good idea to have the space like this for the artisan people. It's very, very good idea. I would like to see that everywhere, actually. Još malo šetnje kroz Mihajlovom, Čika Ljubina i još rukotvorina. Možete li da mi kažete cene ovih divnih polica, kutica? Od 800 dinara do 4700 dinara. Da li više kupuju Beograđani ili stranci? Bogme stranci. Okom naše kamere proveli smo vas i kroz Čika Ljubinu ulicu. Ovi mladi, kreativni ljudi i njihovi veoma zanimljivi proizvodi ovde će za vas biti sve do 15. januara od 10 do 8 uveče. Beogradski restoran Stara Trešnja nalazi se na Banovom brdu i ove nedelje oni imaju predlog za vaš nedeljni ručak. Evo opet se nalazimo u restoranu Stara Trešnja. Tu je i Olja. Da. Dobar dan, Olja. Dobar dan. Danas spremamo šta? Danas spremamo medaljone u sosu od belog luka. Medaljoni su od svinjskog mesa? Da, od svinjskog mesa. Iseći ćemo parčiće, lepo malo istanjiti i onda ćemo na tiganju propržiti medaljone. Koliko dugo se prži meso? Pa jedno desetak minuta, da lepo porumeni, da dobije žutu bojicu s jedne i s druge strane. Evo, već je jedna strana gotova. Evo ovako, ne treba ni preterivati. Nećemo puno ni ulja stavljati, zato da ne preteramo sa masnoću. Meso je gotovo, sada ćemo sipati sitno iseckani beli luk. Sada ćemo to par sekundi ovaj beli luk prepržiti. Sada ćemo sipati neutralnu pavlaku. I to se malo iskrčka? Da, to se malo iskrčka, lepo, lagano. Pretpostavljam da sos treba bude malo gušći. Da, sada će on prilikom krčkanja da ispari i onda će da se sam po sebi zgusti. E, sada ćemo staviti malo začina C, jednu kašičicu. Stavit ćemo malo bibera. I čim ispar izgusne ovaj file u sosu od belog luka je gotovo. Dodat ćemo i malo suvog peršuna. Ako ima i svežeg, može i sveže, u ovom momentu ćemo staviti suvog peršuna. Za koliko je gotovo ovo jelo? Procedura prženja 10 minuta i 5 minuta krčkanja u ovom sosu i možda minut serviranja, znači 16 minuta. 16 da budemo precizni, 16 minuta. Ja mislim da bi ovo bilo to. Ne smemo mnogo ni da ga pregustimo, onda, znači mora da postoji, jer on kad se malo ohladi, on se još više stegne. Svinjski file u sosu od belog luka je gotov i sada da, možemo da serviramo. Sada ćemo lepo ovo servirati. U ovom momentu imamo pekarski krompir, malo ćemo peršuna, suvog, to bi bilo to. Evo, još jedan ukusan recept iz Stare Trešnje. Da. Svinjski file u sosu od belog luka. Olivera, hvala vam puno. Molim, prijetno. Mnogi naši sugrađani imaju zamerke na funkcionisanje grada. Šta vam smeta i šta biste sve promenili? Pa šta biste promenili, recimo, na Čukarici? Ništa, sine, stara sam Čukaričanka i sve nek ostane kad. Samo ove džombe da se srede po ulici. Na Čukarici da sam promenila dole na Padini da se ovi cigani izmeste pa da nam ne pale oko ovaj vazduh, da nam ne nečišćavaju. Pa dosta bi promenila. Prvo ovo urađenje ko bi jaki prolaz, nema za decu nigde da voze bicikle da bi došli do Ade, nema posebna staza za starije ljude da šetaju, kao što Novi Beograd ima, i da se malo raščisti ovo rasprodaje ovde ovih što prodaju na crnome, naplaćuje se porez. Na Čukarici, ja verujte da bi promenila sve. Živim tu 60 godina, ali najstrožija
opština, što se tiče inspekcije, svega. Ste vi promenili ovde na Čukarici? Da imam više para. Pa ja bih više volio da ima terena za futbal i za košarku, da možemo da igramo, to bi bilo to, ništa drugo. Novu godinu smo proslavili. Ono što nam predstoji je Badnje veče i Božić. A mi se vidimo nakon svih tih praznika u nedelju, tačno u 12.